A znate, mnogo toga su nam obećavali. Obećali su nam, Boga mi, ja imam ta njihova izborna obećanja i nekoliko puta sam ih čitala. Da će Srpska napredna stranka onog momenta kada dobije poverenje građana Srbije i formira vladu, svakako omogućiti niže cene električne energije i to za 20% u odnosu na one koje su danas. Odnosno, omogućit će cene električne energije koje će biti na nivou pre ekonomske krize. Ne samo cene električne energije, mi ćemo se založiti za moratorijum na ostale cene energije energenata, obzirom da će Srbiju dugo još potresati teška ekonomska kriza, mi iz nje nećemo tako lagano izaći. Srpska napredna stranka planira da gradi nove elektrane i da otvara nova rudna polja u vremenu koje dolazi, jer je to jedini način da budemo konkurentni, da imamo dovoljne količine energije, a da cene te energije budu održive i niske i niže. Cene moraju da budu održive. Kad ja kažem održive, svi kažu šta vam je to održivo? Pa većina stanovništva treba da bude u mogućnosti da može da plati tu cenu. I osnovni zadatak svakoga ko se bavi energetikom i rudarstvom u jednoj zemlji ili koja je negde na vrhu pa se time bavi, jeste da obezbedi dovoljne količine energije energenata, pod jedan, a pod dva da je to po održivim cenama. Ne možete vi u Srbiji da danas imate održivu cenu kad recimo za početak nema ni socijalnih karata. Nema tržišta ako nemate socijalne karte. Nema normalnih cena ako nemate socijalne karte. U svim zemljama oko nas su formirane socijalne karte. Jedna Albanija ima socijalne karte, jedna Srbija 10 godina nema socijalne karte. Zašto? Da bi oni koji su siromašni praktično ne budu u mogućnosti da plate cenu, recimo električnu energiju, gas ili toplotnu energiju, pa im oduzimaju stanove. To se danas dešava u Srbiji. A sa druge strane, oni prebogati ili vrlo bogati ili ona industrija plaćaju praktično po nižim cenama tu energiju nego što bi trebalo. E pa to je, znači, razlog, taj rezultat jeste zbog toga što nemamo socijalne karte. Taj rezultat je zbog toga što imamo užasan tarifni sistem. To je takozvani semafor tarifa. To je napravljeno upravo da odgovara onima koji su prebogati i koji ne moraju da plaćaju, odnosno koji imaju mogućnost da plaćaju te energente. Energente, bar 80% stanovništva treba da imaju mogućnost da plate iz svojih primanja. Danas stanovništvo u Srbiji otprilike troši negde oko 80% svog prihoda samo da bi izmirilo obavezu po ceni električne energije. To nije normalno. Za građane uopšte energenti danas u Srbiji, kada posmatramo cene energenata, mogu da budu niži do 10, 15, pa čak i do 20% u zavisnosti od energenta. Ovde samo treba da se uspostavi konačno sistem, jasni kriterijumi, da se napravi taj paritet, znači cena energije energenata, jer ako država hoće da njeni građani koriste gas, onda taj gas ne može da bude najskuplji u regionu, a Srbija ima najvišu cenu gasa u regionu, ili ako hoćemo da koriste građani struju, a nećemo, ili ako hoćemo da koriste građani struju, a nećemo, ili ako hoćemo da koriste građani struju, a nećemo, a nećemo, a nećemo. Dakle, to mora da se uradi onog trenutka kad se to bude uradilo i kada budu svi radili samo sa tim ciljem, kao što sam rekla, to plan ili ne znam, kad se budu gradili objekti, onda će ta cena biti realnija. Da ne govorimo o kriminalu i korupciji koji razjeda ta javna. Energetika i rudarstvo kojim se ja bavim je leglo danas u Srbiji korupcije. I to treba vrlo otvoreno reći, mi to pokušavamo da pokažemo i da objasnimo. Dakle, činjenica jeste da je Elektroprivreda Srbije javno preduzeće koje je ogrezlo u kriminalu i korupciji,
da postoje ozbiljni problemi u tom preduzeću i da je potrebno da se potpuno promeni način upravljanja tim preduzećem. Ovom prilikom mi takođe osuđujemo najavu javnog preduzeća Elektroprivrede Srbije za poskupljenjem cene električne energije i to ga najavljuju i pozivaju se na svoj plan poslovanja Elektroprivrede Srbije. E pa mi da ih podsjetimo iz Srpske napredne stranke, to smo govorili, tim planom poslovanja predviđene su mnoge stvari u Elektroprivredi Srbije. Predviđeno je da to preduzeće bude efikasnije, da bude profitabilnije i da ne bude preduzeće koje je ogrezlo u kriminalu i korupciji. Mi danas možemo da kažemo, imajući u vidu određenu dokumentaciju iz tog javnog preduzeća, da postoje ozbiljni problemi sa onima koji su ovo preduzeće vodili. Nije samo tu, znate, jedna od stvari, naravno, korupcija, ali druga stvar jeste što je cena električne energije od 2000. godine do danas otišla 600%. Ali kažu da je kod nas najjeftinije. Nije najjeftinije, o tome možemo da pričamo, jer je to vrlo paušalna ocena. A stanje je danas u Srbiji tako da mi imamo najniže plate u regionu, imamo nižu platu od Albanije, imamo najvišu inflaciju u regionu, jedna smo od najzaduženijih zemalja. Naš program je nešto sa čim mi izlazimo, idemo bukvalno od vrata do vrata i predstavljamo i na mitinzima i na tribinama ono što mi želimo da uradimo. Znamo stanje, znamo kako je stanje danas u Srbiji, svi smo toga svesni, svaki građanin u Srbiji, veći broj ljudi u Srbiji zna kako je stanje. Ne računamo onaj mali procenat ljudi koji su u vlasti i koji su u vrhu Demokratske stranke, kojima je jako dobro i koji sigurno ne osjećaju te probleme koji građani danas u Srbiji osjećaju. Nema posla, visoka je nezaposlenost, 1,5 milion ljudi je nezaposleno, mnogo je siromašnih, blizu 1 milion ljudi su siromašni ljudi. Dakle, ljudi koji ne mogu da imaju 3 obroka dnevno, a da ne govorimo o drugim stvarima. Rekla sam da smo mi zemlja koja ima 1,5 milion nezaposlenih ljudi. Sa druge strane, samo 1 milion ljudi u Srbiji je zaposleno. Od tih 1 milion ljudi, oko 600.000 ljudi je u državnoj upravi, javnim preduzećima, javno-komunalnim preduzećima itd. Dakle, ostaje onih 400.000 ljudi praktično koji rade i proizvode za 7 miliona građana Srbije. Ne postoji zemlja u svetu koja u toj proporciji može da hrani svoju zemlju. Znači, moraju neke stvari da se promene, da se smanji ta državna uprava, da se smanji ta administracija i to bar na polovinu. Mi ćemo smanjiti i broj agencije u Srbiji. U Srbiji postoji oko 133 agencije, razna tela koje nisu potrebna, a sa druge strane ćemo pokušati da pokrenemo dva sektora koje se zovu proizvodni sektora, to su poljoprivreda, energetika i rudarstvo. Na taj način hoćemo da otvorimo radna mesta, da se grade elektrane, da se pomogne poljoprivrednicima, da se donese novi zakon o javnim nabavkama kojim ćemo da smanjimo korupciju i da uštedimo najmanje 500, odnosno pola milijarde evra godišnje, da ne govorimo o toj crnoj trgovini, crnim tokovima ekonomije gde mi godišnje gubimo oko 2 milijarde evra. Znači 2 milijarde evra na tome, pola milijarde na javnim nabavkama, to su 2,5 milijarde evra. To su vam dve elektrane, recimo, i bar smanjiti za 30% siromašne u Srbiji. Dakle, moguće je stvari pokrenuti. Ono što je jako važno, što građani Srbije će osetiti na samom početku, to je ono što ja kažem da svima nama fali pravda. Da će Srpska napredna stranka onog momenta kada dobije poverenje građana Srbije i formira vladu, svakako omogućiti niže cene električne energije i to za 20% u odnosu na one koje su danas. Energetika i politika uvek idu zajedno. Energetika može da bude kočnica razvoja kao što je danas u Srbiji, ali energetika može da bude zamajac razvoja kao što mi planiramo da uradimo. Dakle, jasna politička volja, i to jeste politička volja one stranke koja bude većinski formirala vladu, a to je, nadam se, sutra Srpska napredna stranka.
Mnogo je tu korupcije, postoje procene koje kažu da je kroz energetiku i rudarstvo Srbije ovih 10 godina prošlo blizu 50 milijardi evra. To je za mene ogroman novac. To je za mene ogroman novac. To je za mene ogroman novac. Srpska napredna stranka je već nekoliko puta rekla da će se pozabaviti ozbiljno sa korupcijom u energetskom i rudarskom sektoru, zato što tamo u energetici se obrće veliki novac. Tamo da je novca mnogo, tu je normalno i mogućnost za korupciju vrlo visoka. Svi će vam reći nije moguće potpuno iskoreniti mitu i korupciju i tako dalje. Svi se mi tu slažemo, nije moguće potpuno, ni u jednoj zemlji na svetu, ali je svakako moguće debelo je smanjiti i za to nije potrebna neka specijalna sila da se to uradi, nego jedna politička volja da to hoćete da uradite. E, mi hoćemo to da uradimo. Srbija ima najviši stepen korupcije u regionu. Nekada smo mi govorili da je najkorumpiranija Bosna, Albanija, Makedonija, e danas je Srbija ta zemlja. Znači mi to moramo da smanjimo, to je moguće. Zakoni postoje, oni samo treba da se poštuju i da se primenjuju. Ne primenjuju se zato što je ovde pravda selektivna, zato što imamo pola vlade koja je u problemu sa onim što se zove kriminal i korupcija. Imamo potpredsjednika vlade koji je čuven po svojoj aferi Kofer. I svi znamo da je Kofer, a on je potpredsjednik vlade i ministar policije, dakle najvažnijeg jednog tela u vladi. E, mi ćemo to pokušati na drugi način da rešimo, tako što ćemo imenovati odgovor. Potpuno stop korupciji i kriminalu i to sa ozbiljnim kaznama, jer je to način, kao što sam rekla, da dođemo do novca. Dakle, ovde je visoka korupcija, to je jedan način da dođemo, da tako kažem, do kapitala, a da se ne zadužujemo. Sa druge strane, pregledni apsolutno pregledni kriterijumi da vi danas svakog trenutka možete da znate ko je kakav ugovor potpisao. Mi smo kroz naš program dali jedno 10, možda i više principa, ali su tri osnovna uslova. Prvi uslov je da kogod bude trebao da bude imenovan za bilo koje mesto, bilo da je to mesto ministra ili da je to mesto direktora neke toplane, mora da bude neko ko je stručan, ko je iskusan i ko nije uprljan krivično, moralno, kako god. Dakle, to su kriterijumi za postavljanje ljudi. To ne znači, to ne znači da će, da članovi, odnosno da predsjednici, odnosno da direktori, dakle, tih preduzeća treba da budu članovi SNS-a. Mogu da budu i drugi ljudi koji nisu članovi, a koji su stručni. I to je strašno važno i razlikuje se od svega onoga što se do sada dešavalo u Srbiji. O tome da li će oni da odgovaraju krivično. Dokumentacija se sprema za sve one koji su radili protivzakonito. Jer mi mislimo da onog trenutka kada se formira vlada, mi nemamo vremena 6-7 meseci da se uhodavamo, da tražimo dokumentaciju, da gledamo. Onog trenutka kada se formira vlada i kada se imenuju ljudi da vode tu vladu, kao i ljudi koji će voditi preduzeća, mora se krenuti u posao. A to znači, oni koji treba da budu istraženi, istraživaće se, a paralelno će se voditi posao kako mi, bar sledeću zimu, ne bi dočekali u ovakvim problemima kakve smo dočekali ovu. Zato što imamo pola vlade koja je u problemu sa onim što se zove kriminal i korupcija. Imamo potpredsjednika vlade koji je čuven po svojoj aferi Kofer. I svi znamo da je Kofer, a on je potpredsjednik vlade i ministar policije. Dakle, najvažnijeg jednog tela u vladi. U okviru ministarstva formiran je tim za borbu protiv korupcije i kriminala u oblasti energetike. Kada možemo očekivati prve rezultate njihovog rada? Oni rade od trenutka kada su formirani. Prvo, ja sam imenovala savjetnika za borbu protiv kriminala i korupcije, gospodina Ljubu Milanovića. To je između ostalog i prema svim nekim preporukama o kojima smo pričali prethodnih godinu dana, čak i po preporukama koje postoje
iz raznih kancelarija o ljudskim pravima i tako dalje, da treba da se bavimo time. To su neki takozvani planovi integriteta koji postoje. Taj gospodin je formirao svoj tim koji se bavi i onim što se dešava u energetici, u životnoj sredini. Sve ono što oni budu procenili, dakle, da jeste završen predmet, ja ću predati nadležnim organima, zato što ja ne želim da budem ni tužilac, ni sudija, dakle, sve što, gde se misli da je prekršen zakon, mi ćemo to predati tužilaštvu. Ja sam najavila svakako kraj marta meseca jednu konferenciju za novinare, gde ćemo mi predstaviti sve predmete koji su završeni i predati ih u tužilaštvu. To se odnosi, dakle, i na EPS, i na Srbijagas, i na Zavod za zaštitu prirode, i na Hidrometeorološki zavod, dakle, sve ono što se nalazi unutar ovog ministarstva, i mi ćemo to predati tužilaštvu i naravno očekivati i pitati stalno za određene odgovore. Nije to samo pitanje da predate, nego da dobijemo i određene odgovore. Dakle, uzrok je sve ono što se dešavalo unutar EPS-a svih prethodnih godina, a to je da se niko domaćinski nije ponašao prema toj kompaniji. I to je velika šteta, pre svega zbog toga što smo rabili naše resurse, a naravno zbog toga što imamo situaciju visoko korumpiranog preduzeća. Dakle, ja koliko znam, a nisam u potpunosti, ja sam pustila tim radi svoj posao, stvari su neke vezane svakako za struju, znam da se radi i na pitanjima Kolubara, ali ne samo Kolubara, ima tu i drugih prirodnih društava, Đerdapa i tako dalje, gde su uzeti određeni slučaj. Moram da kažem da kada bi me sad neko pitao, ja mislim da 10 timova nisu dovoljni da krenu i odjednom u kratkom vremenu završe sve. Ali isto tako moram da kažem da to nije nikakva parapolicijska istraga ili paratužilačka istraga. Tim je tu da vidi gde su u sistemu bili propusti, šta je, da li su eventualno postali pravilnici koji su to omogućavali, jer se često u prethodnom periodu dešavalo se prave zakoni takvi da omogućavaju korupciju. A da ukoliko je bilo nečega što nije bilo u skladu sa zakonom, da pripreme predmet i da to dalje predamo u istragu. I za to nije potrebna neka specijalna sila da se to uradi, nego jedna politička volja da to hoćete da uradite. E, mi hoćemo to da uradimo. Ja sam rekla da je cena električne energije i gasa svakako niska. Što je cena električne energije od 2000. godine do danas otišla 600%. Ali kažu da je kod nas najjeftinije. Nije najjeftinije, o tome možemo da pričamo, jer je to vrlo paušalna ocena. Ista govna, isti šljam i jebi ga, šta da se kaže. Tako. Šta mislite da ćete da postignete ovim okupljanjem danas? Ništa. Ništa. Zbog čega? Pa ko više sluša narod? Srpski narod treba jebati. Definitivno, jeste ljudi. Smejete se, majmuni jedni. Treba jebati narod i mi smo stoke i treba nas jebati. Evo javno to na televiziju da pustiš. Hvala.